Rađe, vodoinstalater. Đorđu se smučilo od iste stare žabe za kupanje i trka sa brodićima. Trebale su mu nove igračke. Okupao si se, Đorđe? Pa onda, molim te, vrati se u kadu. Cediš se. Ovo je bila Đorđova kutija starih stvari sa kojima se nikad nije igrao kada se kupao. Nijedna stvar nije bila namijenjena za uzbudljive igre u kadi. Ova razočaravajuća kupka je bila završena. Neke stvari su se same kretale. Ipak su bile dobre igračke. George nije znao kako da izvadite čudne stvari iz slivnika. Otišle su sa vodom, pa logično, ako doda još vode, trebalo bi da mu se vrate nazad. Samo sekund, George. Voda mi se vraća u sudoperu i ne znam zašto... Zar je u kupatilu? O ne, pozvaću majstora. George'u se dopalo kada je gospodin Ogier, vodoinstalater, došao kod njih. Imao je najbolju kutiju s alatkama koju je George ikada video. Drago mi je što vas vidim, Ogier, Stvarno? Vodinstalateri se zovu samo u nevolji. Bilo bi lepo kad bi mi neko jednom rekao, dođi na kolače. Pa, jeste li za kolače? Jesam, ali čeka me posao. Gde vam je glavni ventil za vodu? Ani stepenice, odvedi ga, Handley. Gledaj ako te zanima. Ove cevi vode do svih soba u zgradi. Neke dovode vodu do soba, a nekih odvode. Ovaj glavni ventil za vodu kontroliše vodu za celu zgradu. Eto. Sada niko nema vodu dok ponovo ne odvrnem ventil. To je kao da imam super moć. Ovo, čisti za čepljenja. Nema ničeg. Začepljenja su opasni i tajanstveni neprijatelji. Ova stvar pritiska vodu na dole i pomera začepljenje. Eto, imam kontakt. Locirano je... Ha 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 ha!
odakle je to došlo? Ako je došlo u odvod, kako je dospelo u kuhinju? Prema dokazima, zaključio bih da je George ispraznio kadu posle kupanja. Vodena struja je odnela igrački u slivnik kroz cev do kuhinje, gde se zmija saplela i zaglavila. Voda nije mogla da zaobiđe prepreku, voda je ispunila cev i vratila se u slivnik. Evo vašeg problema. Ovo nisu igračke za kupanje. Zašto, dečko, ne kupite čamac? Ili gumenu patku? Gospodin Oger je ponovo spojio cevi i onda mu je ostala još jedna stvar. Da li bih hteo da odvrneš ventil i dozvoliš svima da ponovo imaju vodu? Ne, odvrni ga. Ručka ide gore. Henley je mislio da Georgeu ne treba pokazivati ovakve stvari. George, da li bih hteo čamac ili finu patku? Dobit ćeš ih sutra ujutru. Sredit ćeš sve da bih ti odmah kupio igračke? Pustit ćeš mašinu za sudove? Prvo očisti hranu sa... George, kao dobar mali majmun, održao je zadato obećanje. Voda je sada poplavila mašinu za pranje sudova. Ali zašto? Gospodin Oger nije video i ovo začepljenje. Dobro je da ga je George pažljivo gledao kako radi. Ovim pokretom se zatvara ventil za vodu. Činio je sve baš kao i gospodin Oger, ali nije našao začepljenje. Ako je posljednje začepljenje dospelo u kuhinju, možda je ovo otišlo na donji sprat. Ovo je bio pretežak posao za jednog majmuna. Bolje bi bilo da pozove majke iz prodavnice. Kao dobar vodoinstalater, George je ponovo otvorio ventil da bi svi imali vodu, ali zaboravio je da je odvrnuo slavine u stanu. Henleyu je laknulo. Pošto je George otišao, ništa nije moglo da krene po zlu. Cevi uvek treba da budu dobro spojene. George, kada si došao po mene u prodavnicu, da li je to imalo veze sa vodom koja se sliva iz naše terasu? Zvao si vodoinstalatera? Imate problem? Hranio sam golubove na krovu. Nebesa mi! Henley!
O, čoveče, našao sam za pušenje. Ne bacaj hranu u sudoperu. I od sada, prepusti stvar stručnjacima. To jest meni. Pošto više nije bio vodoinstalater, Đorđe je uživao u finoj toploj kupki sa svojom novom igračkom, koja garantovano neće zapušiti slivnik. Đorđe ide u šetnju. Bio je savršen dan za dugu šetnju po nacionalnom parku. Kuda ste krenuli, društvo? Na osmatračnicu. Pravim skice pejzažu za čas iz umetnosti. A meni treba listopadno lišće za kolekciju. Shvatam. Sveska sa otpalim lišćem. Jedna skica je gotova. Dan će biti sjajan. Prema mapi, staza je u onom pravcu. U redu. George? Ponekad i najradoznaliji majmun želi da sedi i crta. Hajdemo! Ma šetnje će ti se dopasti. Želim vam bezbednu šetnju. Kad smo kod bezbednosti, ti imaš hranu, šibice, pribor za hitnu pomoć i uže, zar ne? Sve je tu. Dobro, imam mapu. I svi imamo vodu i pištaljke ako treba nekog da pozovemo. Odlično. Srebrna breza. Da stanemo? Naravno, ovo može da bude druga skica. A? Kako neko može da bude zadivljen drvećem? Gotovo, u redu. Jeste li spremni za pokret? George, izletnici stavljaju otpatke u ranac ili koriste kantu za otpatke. Idemo. Levo. Odlično. George, pogledaj onamo. Vidio sam dabra, baš onamo. Propustio si ga. Hej, ovo će biti dobra skica. Bilo bi divno vidjeti dabra, ali on ne može ostati ovdje zauvek. Gotovo. Vidiš li dabrove? Mora da su u jazbinama. Ono brdo im je kućica, ali ulaz je pod vodom. Žao mi je, George. Treba da idemo dalje. Pešačenje je sinonim za razočarenje. George? Idemo. Desno. Bill je našao retko lišće. Mike je napravio skice, ali George nije video ništa što već nije imao kod kuće. Uspeli smo. Greben za osmatranje.
Pa, ostaćemo malo, pa se vraćamo nazad. Tako je. Trebalo je da hodaju celim putem nazad. Imam te. O, nema problema. Nema problema? Kako da se popnemo gore? Pa, bilo bi pravilno pozvati pomoć. George, molim te, dobaci mi uži iz mog ranca da bismo se popeli. Čekaj, prvo ga zaveži za nešto. Imam ga, u redu. Čoveče. To nije dobar predmet za vezivanje. Znam, Bile. George, znaš li put do čuvarske službe? Nema problema, imam mapu. Ali treba da je dobacimo George. Znam kako da napravim sjajan avion od papira. Uhvati ga! Ups, pogrešan dizajn. To je bio promašaj. Da, bio je. George je trebalo da se vrati do stanice i potraži pomoć. Ali kako? Prošli su pored svih ovih mesta. Znači, ako se vrati nazad suprotnim redosledom... Stići će do čuvarske stanice. Sledit ćeš slike. Dobra ideja. On ide po pomoć. Pa, treba da čekamo ovde, zar ne? Da. Kod prve račve na putu, George je trebalo da donese odluku. Isto čudno drvo. Četvrta slika, kornjačin vrh. Bile. Ovako se pali vatra. Bile, ne treba nam vatra. Znaš li da su mnogi delovi drveta jestivi? Kod naredne raskrsnice George je imao problem. Kako da nađe Dabrovu branu ako ne može da je vidi? Zaista ulaze u svoje domove pod vodom. A šta sada da radi? Ovo je loše, ali znam 56 gorih situacija od ove. Moj šešir. 57. Želiš li da ih čuješ? Prvo, mogla bi da pada kiša.
No. Kod naredne raskrsnice George je morao da odabere pravac, ali sve staze su izgledale isto. George se nikada ranije nije obradovao svom đubretu. Pa zdravo, mogu li da ti pomognem? O, shvatam, idem po spasilačku opremu. Odlično urađeno, George. Moj šešir. Znate, George me je doveo do vas. On je dobar nalazač. Pešačenje je bilo uzbudljivo. George'u nije bilo jasno zašto više ljudi to ne radi. Radio Studio Clarion, po narudžbi i agenture.